Šta se sadi, koje je drvo to? Sorgus. Kako? Sorgus. Da, ja znam šta je to. Sorgus? Da, sorgus je, sorgus. Sorgus. A ovo zimzeleno? Tu je. Tu je sad. Sorgus. Kako to zovu kod nas? U srpski. Ha? U srpski ne znam. Sorgus? Da, sorgus. Bravo. Znači sorgus. Raste visoko ili ne? Ne. Ne, a? Taj sorgus je gotov. Kažem, taj sorgus je gotov. Koliko komada ćete zasaditi? 10. 10? 10. Sve sam čuo, ali nisam čuo za drvo sorgus. A? Sorbus, sorbus. Sorbus? Sorbus. Bus. Da. Na što liči to, na koje drvo? Pa, ono ne raste visoko. Kao, ko da ti kažem, ja baš ne znam tako to ko izgleda. Sorbus? Da. Dobro, lepo. A gde tu je sadite? Tu je, gde ćete saditi? Tu je, idemo na groblje gore i valjda u Tijabaru, tako malo. Znači, tu je, nisu za vam? Da, nisu. Dobro. To ima razmeru koliko treba duboko? A? Koliko od prilike? 60. 60. Dobro, peskovito zemljište, a?